skrze ekipu nebeskih anđela. Ovde je jedna prelepa fotografija, piše za nebeske anđele, za srpsku vojsku, za našu Srbiju iz maja 2016. Treći pehar, ekipa Spartak iz Prčevca. Poslednji klub za koji je igrao fudbalski klub Senjak. Svojevremeno je mladost iz Poljske Žane, naravno ne samo vladao, bi se saigrač uveo viši rang, predstavnik mladosti iz Poljske Žane, oni za koji trenutak igraju prvenstveni meč okružne lige. I poslednji pekar za ekipu Borca iz Varičine. Stefan Ćivić, Radnički, juče doneo potis Kragujevca, a sada sledi dodela zahvalnica. Najpre pozivam pukovnika Miroljuba Petronijevića, načelnika vojske policije u komandi kopnene vojske. On će primiti i zahvalnicu namenjenu general potpukovniku Milosavu Simoviću, komandantu kopnene vojske Srbije. Potpukovnik Svetomir Đolić je ovde, ako je moja informacija dobra, zahvalnica i za komandanta 3. bataljona vojne policije. Bojane i Pešić Ranko dobija zahvalnicu. Da li je ovde? Kolege su ga molili, još jednom hvala, hvala svima koji su došli. Hvala i gradu Pirotu koji je podržao ovu manifestaciju. Ne vidim gradonačelnika Vladana Vasića, ali ovde je Sreten Savov, član gradskog veća, pa pozivam i Sretena Savova da primi zahvalu. Naredne dve zahvalnice su Fudbalskom savezu grada Pirota i lično gospodinu Vladici Tošiću, predsedniku, za eto podršku ovom turniru i sve što čine za fudbal ovde na nivou grada Pirota. Uz nas su danas bilo i javno preduzeća, sportski centar Pirot, javno preduzeće Komunalac i Dom kulture Pirot. Bojan i Aleksandar će i ove zahvalnice uručiti predstavnicima ovih gradskih preduzeća i institucija. Dom kulture, da, već sam rekao. Mediji će zahvalnice dobiti, ja mislim, naknadno ili odmah, ne znam kako su organizatori planirali, a Bojan želi da kaže nešto
prvo da se zahvalim novinaru televizije Pirot, velikom sportskom radniku i velikom čovjeku Borivu Petroviću na svu podršku koju nam je dao. Oh,